Samo cepajte. Goran, 2 evra, bako, očekujem najčešći distrek na onog mentola masnog. Brate, različam se još kakav distrek da radim, brate. Da li da radim full distrek, da ga ubijem, ili da da izbacim neki hit. Izvidite, malo sam spavao. Kako zove, da izbacim neki hit i da ga onako pomenem. U smislu da bude jako nešto da ga ubijem, a da pesma bude hitčina koja će se puštati u klubovima, koja može da grmi, razumeš? Ne znam šta da radim. Stavit ću na glasanje, na Instagram. Mislite full dis da bude, a? A zato što sam ja kao u fazonu hoću da izbacujem ozbiljnije pesme, hoću da radim pesme, da, razumeš? Ne rade mi se više diss-trackovi, jebem u mater, razumeš, ali mislim da previše ljudi očekuje mene da izbacim baš diss-track, da ga isprekucavam u glavu. Tako da